Mačevalci u Mladincu učestvovali su na drugom kupu Olimpije koji je istoimeni klub organizovao proteklog vikenda u Beogradu. Članovi Zrenjaninskog mačevalačkog kluba ostvarili su odlične rezultate. U subotu je na programu bio mač Veana Selu, u konkurenciji kadetkinja osvojila prvo mesto i dokazala da je trenutno najbolja u svojoj kategoriji u državi, a Slobodan Pećanac je bio treći kod kadeta, u muškom maču. U nedelju je bio na programu Floret i to je jedan baš onako, raritet da smo od šest mogućih disciplina, znači pioniri do 12, do 14 i kadetsko za osnovnu konkurenciju kod dečaka i devojčica osvojili svih šest prvih mesta i još mnogo bronzi pored toga. Napomenuo bih sada samo pobednike, znači kod devojčica Teodora Golić je bila najbolja i do 12 do 14 godina, a kod kadetkinje je prva bila Iva Mitrić, dok je kod dečaka u najmlađoj kategoriji prvi bio Muc Kristijan, kod starijih Dina Karavidin i kod kadeta David Golić. Predstavili su nam se i neki od osvajača medalja na takmičenju u Beogradu. Ja sam Muc Kristijan, bio sam u Beogradu na takmičenju, bio sam prvi, pa imao jedan što mi je bio teško malo, ali pobedio sam ga. U finalu sam pobedio 10-5 protiv jednog isto teškog, ali nije, bilo je ovako. Zove se Dina Karavidin, idem u šesti razred osnovne škole Petra Petrović Njegoš. Na takmičenju je bilo dobro, osvojio sam prvo mesto i stvarno je bilo dobro, konkurencija je bila teška i moje očekivanja su da i na sledećem takmičenju osvojim mnoge medalje i da imam puno uspeha. Ja sam Teodora Golić, imam 12 godina. Ove godine smo bili na takmičenju mačevalačkog kluba Olimpije. U B kategoriji bila sam prvo mesto, gde je bilo teško i bilo vrlo naporno. Zatim sam radila A kategoriju, gde sam takođe bila prva. Takođe bilo je jako teško i nadam se sledeći turnir da će isto tako biti uspešno. Ja se zovem David Golić i bio sam prvi na kadetskom turniru u drugoj kupi Olimpije. Bio sam zadovoljan, put do finala nije bio previše težak, pobedio sam kluske kolege Dinu Karavidin i Denis Nehiz i na kraju moj kolegu iz Mađarske. Satom 15-6, zadovoljan sam i to sam očekivao i nadam se da će tako nastaviti. Narednog vikenda takmičare u Mladinca očekuje mačevalački turnir u Zagrebu, a nakon toga će se članovi ovog kluba Ana Sel, Nikola Petrović i Ivan Bundalo nadmetati na prvenstvo Evrope za kadete i juniore.